Dakle, ajde da završimo ovu našu korpicu. Ja sam ispravila do kraja dršku. Ostavila sam ovaj završni deo da bi mogla da vam pokažem kako da završite. Znači, sad sam došla do ovde. Nemam više gde. U suštini, evo, to je ovako. I sad ću ovaj deo koji ide ono kao cik-cak iglom ovde da zavučem, a ovaj ću da vratim i ovde da zavučem. Višak ću samo da odsečem. I oblikujete dršku. Ovako izgleda kad je ofarbana. Ja sam je malo preko čofarbala sam kompletno u brown i onda sam senčila sunđerom i belom bojom da dođe do izražaja ova pletenica u sredini. Za ovo sam koristila kalup neku činiju koju sam imala, pa je ispao ovaj oblik. E sad ću da napravim pletenicu okolo. Ovdje ću posle odseći i zalepiti drofiksom, sad ne smijete, neka stoji tako. I produžit ću ove štapiće koji su jako kratki jer neće stići, znači treba sve da ih spustim dole. Produžit ću ih u stvari sve, za svaki slučaj da se ne bi posle vraćala na produžavanje da gubim vreme. Sam ih sve produžila i u ova tri koja sam koristila za dršku ću ubaciti po jedan štapić. Znači, najbolje igla presavijete i ubacite. Možete zaliti malo drofiksom da budete sigurni. Ako izađe, ne veze, posle ću da ga odsečem.
Može prvo da se uradi poltenica, pa posle drške, uopšte nije bitan raspored kako ćete šta uraditi, jedno što onda biste morali provlačiti. Evo vidite, kao ja ovde, kroz pletenicu, to se vidi. Znači, kroz pletenicu sam provlačila štapiće. E, kad sam ih sve produžila i ovde ubacila, ovo je znači višak, to ću da odsečem, krećem da ih spuštam sve. Znači, bilo koji, preko sledećeg i spustim ga na dole. I onda ovaj sledeći preko drugog i tako. Skroz u krug. Lepo zategnite. I ovdje isto. Početnik je ovo najjednostavnija pletenica koja postoji. Kasnije, kako se budete usavršavali, pravit ćemo neke komplikovanije. Ovaj malo, odakle smo počeli, izvučem i ubacim posljednji u nizu. Sad kad su svi dole, opet uzmete neki bilo koji štapić, nebitno odakle ćete krenuti, ispod susednog na gore, sljedeći isto tako, ispod susednog na gore, i onda ovaj prvi spuštam odmah pored tog koji mi stoji gore na dole. Znači, ispod, gore, pored, dole. Verovatno ćete malo vratiti snimak, ali mislim da se vidi. I opet vodite računa da sve bude lepo zategnuto. Sad nemam više štapića. Tačno se vidi gdje fali. Tu ću ga i ubaciti. Malo razmaknem taj štapić i ubacim. Eh.
ovaj, odmah pored njega spustim na dole. Ovaj ću ubaciti tako, pored. Tako da kad završim, svi oni stoje na dole. Odsečem ove viškove. I korpica je gotova. Ova drška, nju možete namazati drvofiksom i staviti je u oblik koji želite da ima. Možete da bude ovako, ovako, kako god vi odlučite. Kad namažete drvofiksom i ona se tako osuši, to će tako i ostati. I to je to. Jednostavno, praktično sad za 8. mart, a u suštini za bilo koju priliku i bilo kakav povod. Snimit ću vam samo kako izgleda kompletno. Evo. To je to. I ovdje možete zaliti malo drvofiksom. Ovdje gdje smo sekli štapiće. Tu malo kanete koji kap drvofiksa da vam ne bi slučajno izašlo kad budete farbali, da ne bi izašli ovi štapići. Toliko o korpici. Hvala!